Anđela Đuričić odlučila je da svoj kutak totalno koriguje, te je odlučila da iskoristi novu posteljinu na kojoj će spavati sa Anom Spasojević i zauvek se riješi stare, na kojoj je noći delila sa Zvezdanom Slavnićem. Kako je lepa posteljina! Ovo je moj bungiš. Pozdrav za ceo bungiš tim. Lepa je jako posteljina. Spavaću na njoj sa drugaricom, rekla je Anđela.